svim svojim prijateljima i pratiocima želim srećnu novu godinu, kao i srećan Božić. Pre svega, dobro zdravlje, zatim puno ljubavi, a za ostalo ćete da se snađete, naravno. Takođe, želim da najavim da ćete u 2023. godini prvo na proleće moći da pratite novu sezonu emisije Iza rešetaka, a onda na jesen stiže spektakl u vidu nove sezone emisije Dosije. Takođe, jedan veliki pozdrav za prijatelje ovog YouTube kanala, a to su, naravno, čujni Horus, doktorka Maja Jevđević, kao i čuveni Salom Šobota. Ja da, i naravno veliki pozdrav za Oksi Barik. Tako da, prijatelji, jedan veliki pozdrav i lepo dočekajte novu godinu. Vidimo se.